Da, pošto je ovo manifestacija pod vedrim nebom, a ovih dana nije baš bilo lepo vreme, ljudi su se mučili sa organizacijom, ali ja im čestitam na ovom uspehu. Dakle, to su što smo sad malo i komentarisali, možda i neke muke za ustanovljenje manifestacije. Teško je ustanoviti jednu manifestaciju koja će imati tradiciju, ali to je jednostavno potrebno i dobro za grad i za sela. Ima dosta ponuda u pirotskom kraju što se tiče hrane. Festival staroplaninske hrane u selu Demska je već izuzetno dobro posjećen i ustanovljen u toku letnjih meseci kada ljudi planiraju i godišnji odmor zbog tog festivala. Slično je sa festivalom vina i rakije u Izvoru, a ja čestitam i podržavam napore mesne zajednice Krupac da ustanove svoju manifestaciju Jagnjada, jer je to svakako brend koji je prepoznatljiv kad je pirotski kraj u pitanju Jagnj. Mi kao gradska uprava gledamo pozitivno na svaki napor mesne zajednice da okupi svoje meštane i da istakne u prvi plan svoje vrednosti, pa tako i novu manifestaciju podržavamo i mislim da je ovo lep prostor pored Nišave, da ćemo krenuti uređenje tog prostora, da je mnogo bolji izbor nego u centru sela i polako će ova manifestacija, samo ako su organizatori na to spremni da izdrže probleme, a svuda ima i padova i uspona, ova manifestacija će tek živeti i ovaj prostor će tek živeti i bit će za ponos i lepota ovog sela.